moja, to je moja. To je moja. Jebote! Dio, povero! Bravo, ajde! Diciamo che oggi non abbiamo disputato una Definitivno nismo buona igrali dobre tekme, mogoče smo še malo neke vrste razočarani še iz tekme iz Ljubljane proti Olimpiji. Nič, pomembno je, da se nismo zdaj, da smo vseeno kakšno piko pobrali, da se ni pač ta razlika in vse nas čaka nova, za nas zelo pomembna tekma, tekma v pokalu. Dobro, da li možemo da budemo zadovoljni sa jednom točkom, to ćemo sutra da vidimo. U svakom slučaju mi smo došli ovde došli smo danas da pobedimo i mislim da smo od početka utakmice i u prvom pa čak posle i u drugom poluvremenu imali i posed lopte i imali smo dobar protok lopte, distribucija lopte je bila dobra. U prvom poluvremenu nam je možda nedostajao taj završni pas. Tako da nastavili smo drugo poluvreme u istom tempu, onda smo zadnjih 20 minuta imali i prednost, igračku prednost. Nastavili smo dalje da napadamo, da stvaramo šanse, pogodili smo, imali smo dve dobre šanse zadnjih 5 minuta i utakmica je završena 0:0. Mogu da budem zadovoljan sa jednim bodom, upisali smo jedan bod, smanjili zaostatak za Celjem za jedan bod, sad smo na 5, ima još 6 utakmica do kraja, tako da idemo dalje, da se dobro odmorimo i da se spremamo za petak već kad nam dolazi Mura.